I, bracu, buva glava. Udario se, braco. Kako se braco udario? Pao je. Pa je, pomazi ga da ga ne boli više, tako. Daš mu pusu? Tvoj dragi braco. Daš mu pusu da ga ne buba više? Ne daš? Pao je, braco, tu je pao sa klupice. Šta je pa je, bojite još? Ja, ne daš braci pusu? Koć? Ideš ju maziti? Ajde. Ali nemoj mi otići opet. Op. Sad si ti pao na guzu. Op. Nije to ništa. Ajde. Šta je bilo, Kaja? Ćeš ju pomaziti? Odi pomaziti. Ajde, daga. Pale.